Zdravo, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite super meke posne palačinke. Ovdje možete pročitati potrebne sastojke. Sada ćemo da napravimo smesu. Prvo ćemo da stavimo brašno. Ja ovdje imam 330 grama brašna tip 500, da li je tip 400 ili 500 sve je jedno. Ovo sam trenutno imala na zalihama. To su vam zapravo 3 čaše pune od jogurta. To je 330 grama. Ovdje imam kašičicu praška za pecivo, pola kašičice soli, 2 kašičice šećera, i sada ću to malo da promešam, pa ću dodati i vodu. I sada prvo dodajemo 500 ml mlake obične vode. Odnosno stavila sam 250, sada ću još 250 ml. I onda ćemo da mešamo kako bismo razbili grudvice. Uvek savjetujem da prvo stavite deo tečnosti, pa tek onda i ostatak, zato što je mnogo lakše razbiti grudvice dok je testo gušće. Dakle, dodate deo, mutite dok ne razbijete grudvice i potom dodate ostatak tečnosti, samo kako biste razredili ovu smesu. Znači, to je sva obična voda koja ide u testo. Ostalo je samo još da dodamo kiselo. Dakle, dodat ću deo po deo. U svakom slučaju ukupno ide 200 ml kisele vode. U zavisnosti od brašna koje koristite, možda će vam trebati 50 ml manje ili više. Uglavnom nema tu velikih promjena ukoliko koristite tip 400 ili 500. Možete malo onako i po osjećaju već da procenite, ali ukoliko se budete vodili mililitražom koju sam ja navela, svakako nećete pogrešiti. Kiselu vodu volim da dodajem u palačinke zato što stvara mehuriće. Čini da palačinke budu vazdušaste. I sada ćemo dodati još ulje. Stavila sam 10 kašika ulja u samu smesu. Sada ćemo ovo malo da promešamo i prelazimo na pečenje. Evo, po ovome možete vidjeti koliko je zapravo potrebno da bude retka. Sad ćemo da uključimo ringlu. Ja imam 6 jačina, 6 različitih temperatura. Ja stavljam na peticu. Pa vi već vidite, ukoliko imate 9 stavite na 7,5-8, ukoliko imate 3 stavite na 2,5, u svakom slučaju malo manje od najjačeg. Stavljam kap 2 ulja i kada se ovako razlije ulje, to znači da se dovoljno zagrejalo. I sada ćemo da razlijemo prvu palačinku. Prvoj i drugoj uvek treba malo više vremena dok se tiganj lepo zagreje. Prineću ovdje tanjer na koji ću stavljati gotove palačinke. U suštini peku se kao i obične palačinke, čekate da pobeli sva ova smesa gore koja je ostala živa i još par sekundi preko i već je onda ona spremna za okretanje. Evo, meni je malo ovdje pukla zato što nisam sačekala.
ali vidjet ćete već kod narednih. Sad ćemo da izlijemo novu. I tako dok ne ispržite i ispečete sve palačinke. Od ove smese ćete imati recimo 20 palačinki, što je recimo sasvim dovoljno za večeru za 4-članu porodicu. I tako nastavljamo pečenje. Ukoliko procenite da vam treba još malo ulja ili da recimo na svaku 5. palačinku dodate po kap ili 2 ulja u tiganj, svakako možete. Ali vam se one neće lepiti za tiganj svakako. Evo možete i na snimku vidjeti kako ovdje izlazi dim, to znači da se tiganj dovoljno zagreje da možemo da okrenemo palačinku. Kratko samo pečemo s druge strane i sklanjamo, dodajemo sljedeću. Vi naravno možete dodati još malo tečnosti u smesu ukoliko vam se učini da je potrebno. Meni se čini da mi je potrebno vrlo malo, pa ću zato sada i dodati recimo 30-40 mililitara. Mislim, to su zaista male razlike. To je već neki osjećaj, ali vodite se time da vam je potrebno 700 mililitara tečnosti. Evo vidite kako mehurići izbijaju gore. To je i od praška za pecivo i od kisele vode. Zato ih i dodajemo. Kad se lepo zagreje tiganj, zaista ide mnogo brže. I tako ćemo sada peći jednu po jednu i slagati jednu na drugu. Bitno da se slažu jedna na drugu da bi održavale temperaturu. Kada sve palačinke budu gotove, okrenut ćemo ih kompletno naopako, zato što ove koje su pri dnu budu dosta mekanije. Ovako vam je najlakše pomoću još jednog tanjira. I sada ćemo filovati ove palačinkice. Evo možete vidjeti koliko ih ima od ove ture. I zaista su mekane, izdašne. Evo pogledajte kako se lepo savijaju. Palačinke su neutralne, tako da ih možete jesti i sa slatkim i sa slanim nadevom. Ja sam izabrala da par ovih prelijem posnim kremom i posuću ih seckanim lešnicima. Dakle, slatke možete kao posne jesti sa džemom, s posnim kremom, sa šećerom ili prazne. Slane možete jesti sa humusom, ajvarom ili nečim šta već volite. Preliću ovdje još malo. Zaista su mekane, lako se svijaju, zaista nema razlike u ukusu u odnosu na one koje nisu posni, čiji sastav idu i jaja i mlijeko. Dodat ću par lešnika i to bi bilo to.
Ukoliko vam se ovaj video dopao, ne zaboravite da zapratite kanal Mikine kuhinje. Prijetno!